Moj današnji gost je jedan od najskandaloznijih trenutno likova na javnoj sceni. Njegovo primarno zanimanje je tatu majstor. Nekada je bio uspešni košarkaš, ali je time prestao da se bavi. I danas pravi skandale. Svaki dan je na društvenim mrežama. Kritikovan je, osporavan je, od jednog dela publike je obožavan. Nijednog dela. Ja sam šokiran sada prvo što mi upada u reč dok kadar nije na njemu. Moj današnji gost je Dragomir Despić i to vam ništa ne znači, ali Desingerica vam sigurno znači. Znači ba i Dragomir Despić. Pa i znaju me isto koliko i ovako me znaju. Prvo, dobar dan. Dobar dan. Jel' tako? Ali već smo se ispozdravljali. Gde smo se ispozdravljali? Pa tamo, bajo. To publika nije videla, a ovde mora da vlada zaista neki red. Sada nisam ni ciničan, ni ironičan. Dovoljno sam se šokirao što si došao u japankama, u kratkim pantalonama. Nešto kao... Dragomire, kažeš ja živim taj lifestyle. Šta to znači? Je li to znači da ideš po ulici, pokazuješ srednji prst, dižeš noge na svakom? Što misliš da je to problem? Pa ne, ne kažem da je problem, nego te pitam da li to radiš. Radim, sve ne radim. Radiš? Pa radim. Šta, odeš na trafiku i pokažeš ženi čarapu i... Ona kad kaže, jo, krene da mi vrišti, to se slika, ja pokažem ovako. Evo, tražio si i od nas pasulje, mi smo ti nabavili pasulje. Evo, može da uđe sada. I ja, brate... Možemo. Možemo, da. Donesite gostu pasulj jer je jutro spisao u poruci da nije dobro, ali evo pasulj. Može. A to je prebranac. E, voliš prebranac? Volim. Samo nema mesa, baje, uštekali su se za mesa. Pa nema mesa danas. A jebi ga, baje, ono, kakav te... Šta je? Bez psa. Roditelji mogu da utiču na to kako će neko deti ili ne... Mi pričamo o deci koja tebe su videla, vau. Pokazuješ srednji prst, vau. Dobro. Tučeš patikom... Ja nisam deči izvođač, Baja. Šta pričaš? Šta pričaš? Pa ja nisam deči izvođač. Ja ne vodim kulturno-obrazovni program. Dobro, ali vada imaš u sebi neki moral da ti... Koji moral? Čekaj, hoćeš da kažeš... Muzika koju ja radim... Na šta, izvini, molim te. Sad hoćeš da kažeš da bi ti voleo, izvini što uopšte uzimam u usta tvoju čerku, ali ti bi voleo da ona ode na nastup nekoga kao ti i da je gađa čarapom. I ti kažeš da je to sreća. Ako ona je sreća, ako je ona srećna, tako, što da ne? Ja to imam sve pre muzike. Ja imam dobar auto pre muzike, imam kuću lepo pre muzike. Dobro, a šta te navodi? Ženu pre muzike, lepo dete pre muzike. A šta te navodi da ti neku muziku? Mene muzika radi samo na... Znači ti ne možeš drugačije... Ja obožavam muziku. Pa ovo nije, ovo muziku. Ti obožavaš muziku tako što tučeš nekom patikom. Uzmiš i isključiš i ne slušaš. Meni je žao i ovi gledalci koji nas gledaju. Ja sam prva za to da ti se zabrani da gostuješ bilo gde u Srbiji, a u okolini trebaju neki drugi. Dobro, i to bih jako volao. Ali zna da se zove 10 puta da dođem u emisiju, molim. Ja nisam zvala. Oni svi znaju šta sam ja svima njima rekla. Pa